E sad neko se kaže čudo neviđeno, kiša pada kao iz kabla, ali nije čudo neviđeno. 33. godina za redom, sigurno 20. godina je padala kiša, ali izgleda ne tako skoro ovako jak pljusak i potop i nažalost negde na pola, najverovatnije biće prekinuto palubsko veče. Neki su i hrabri. Evo sada je 20 sati. Samo jedna. Au. O, sakrili smo se ispod bine, ali ponovo mokri. Kakva situacija, kakva priča. Maja, o, voditeljka. Pokisla voditeljka. A tu su dečica, hor, čarolija. Jao, deco, pa smo pokisli, nismo, zdravo, mališani. Jao, što volimo kad pada kiša, mi ćemo da porastemo, je li tako? Pa mora, bravo za decu. E, oni su sledeći, ne, nije problem. Nadoknadit ćemo mi taj program. A ova kiša koja li je sada, tehnika u kakvom je stanje? Jesmo se spremili? Odlično, odlično. Sve smo pokrili, zaštitili, ikad bolje. Odlično. A šta će, morali smo tu da se sakrijemo. Cepa, film u najveće. Zaklanjamo se. Palilula, petak veče. Kiša ne jenjava. I dalje pada, ali intenzitet je nešto manji u ovom času. Evo, najbolja ilustracija i otprilike ovo. Evo. A šta se radi? To je to. Jedinstvena, jedinstvena situacija. Da smo na bini, jel tako? Da se podavimo. Dobre, kako je krenulo u jednom pravcu kao da će potop? Kako ga je opravilo svakako da? Sada je, eto, 5 do 9, još uvek krmi, još uvek pada kiša, nije to onaj pljusak, ali zaista je bilo u pojedinim trenucima dramatično. E, ovo su novi momenti. Au! E sada nije problem, nije problem kiša koje nema, već ovo je ozbiljna voda koja je krenula sa brda i koliko vidim izliva se atmosferska kanalizacija. Đole, njegovi drugari. Au. Dobre, mina, vina je za sada stabilna. Zbog tešine. Da ne. Ali ovo je sad već reka. Reka, reka. Koji smo Kranjčeve krenuli. Iz Kranjčeve, tačno je. Spašavamo opremu, spasiti može. Agregate, tu ima i struje, mora se su. Ajmo da vidimo dole. Malo samo molim vas, vidimo kakva je situacija sa prednje strane. Upa, ovo je već reka. Ovo je već krenula reka. Ovo je zbog Kranjčeve krenula reka, bukvalno. A šta ćemo, tu je hor čarolija, čekaju svoj nastup. Evo ga sada još jači talas stiže iz Kranjčeve ulice. U kratkom vremenskom roku ogromna kiša je pala. Preko ulice u Hajduk Vejko i nastavku Episkopske nema vode, ali sva voda koja stigne sa brda bukvalno se sliva ovde i odlazi niz Vojvode Gojka.
Evo i ovde jeziva situacija, i od ozgo ide, i od ozgo ide voda. Ovo je sada, pa sigurno 30-40 cm je dubina vode u ovom delu. A šta ćemo, neki se zabavljaju u vodi, nije hladno, ali jeste. Pa poprilično dramatično. Trebalo je da nastupa Čarolija, ali odložit ćemo nastup, nadamo se proći će ova kiša. Kiša je zapravo stala, ali sada voda kulja. Prošao je prvi talas, ali ovo je drugi talas kiše. Ponovo dobija na intenzitetu, tamo je nestala ona reka, napalila je sasvim izvesno da će posle, donela je sa sobom mnogo materijala, da će da se ponovi. Najverovatnije se odlaže nastup kora Čarolija. Kako sada stvari stoje, male verovatnoća da će biti nastavljeno palilusko veče, pa u narednih sat vremena sigurno ne. E, to su naše vredne gospođe. Dobar dan, dobro veče, dobro jutro. Ima vas tokom čitavog dana. Već ste tu na radnom mestu. Pa tu smo. Pa evo, pa još nije kiša prestala padne, pa da vi čistite, sređujete. Slaba je kiša, kad je ovako pomalo rosi, radimo. Svaka vam čast, svaka. Niste čekali da prođe kiša, već krenuli odmah pa da radite. Pa kad je baš bio pljusak, malo stanemo sa strane i onda... E vam žao što je propalo palilusko veče? Žao mi je stvar. A šta se radi? Nastavit ćemo, nastavit ćemo. Prijetno veče, hvala vam puno i svaka vam čast. Evo, to su naše vredne radnice. Što se kaže, još kiša nije prestala da pada, mi smo tu na radnom zadatku. Idemo dalje da vidimo kakva je atmosfera u Episkopskoj ulici. Nažalost, bilo je to u startu. Nažalost, nema ništa. Ništa neće biti. Biće do godine, Bože zdravlje. Pa ja se nadam, možda kasnije bude nešto. Hoćeš da vidiš kako sam slikao poplavu ovde. Jo, slikali smo i mi poplavu i... Boga mi više da je ne slikamo. Idemo da vidimo kakva je atmosfera ovde. Pa nije onakva. Tek smo planirali da ovde... Bato! Šta je ovo? Do godine više sreće, može tako se kaže. Nije to problem, Žiko. Problem je veći problem. Je odakle ovolike poplave ovako? Na ovaj način. Da li nam rade šahte, da li nam rade kolektori, to mi je veći problem nego što je palilusko veče, napravit ćemo kad hoćemo, napravit ćemo ga ponovo. Šta je ovo? Šta je ovo, drugari? A krenulo je dobro. Krenulo je batažile, ali sudbina situacija. Sudbina je tako htela da ove pljeskavice ostadoše, Đuro. Uvećemo, brate moj. Sve najbolje, Đuro. Hvala puno, još malo da zabeležim. Ovo, pa šta je ovo? Pa šoder lista. Šoder lista. Prijatelji, hvala vam puno. Hvala vam puno, idem na više. O, nema naroda. Bilo je jednu trenutku, pa po slobodnoj proceni, par stotina palilulaca, tek smo ušli u neku fazu zagrevanja. Bila je odlična atmosfera. Pa, za razliku od ranije, bili su predstavnici turističkih organizacija sa čitavog juga i u istoka Srbije. Leskovčani su planirali da obore jedan niški rekord kada reč o pljeskavici, spreme pljeskavicu tešku 30 kg i podele palilulcima. Uspjela je manifestacija u ulici Vojde Gojka, gde su bili založeni vatre i kotlići, ali nažalost nije uspjelo sve ono što smo planirali ove večeri, i da izvedemo program i da meračimo na onaj palilulski naš način. Ljudi dolaze iz grada, idu ka kućama, ovde je ostalo dosta, da se kažemo, nanosa iz Mokranjčeve ulici, iz ovih brda. Prošla je ona tutnjava, najverovatnije to je bilo sve za ovu 2023. godinu na palili. Žal ostaje što je zaista planiran dobar program, što smo bili dobro raspoloženi, što je bilo naroda, ali eto,
desila se ta kiša, nije da se nismo nadali da će da padne, ali smo mislili da to neće biti provala oblaka i da to neće biti potop i reka. Evo sad je sve prošlo, ali palilulaca nema i nekako presekli smo tu energiju, ali da smo živi, zdravi, pa do godine i ovo nanovo. Živeli!